MK Group kontinuirano ulaže u poboljšanje uslova života i rada u 123 zajednice u kojima posluje. Samo u proteklih 5 godina realizovala je više od 500 društveno odgovornih projekata, investirajući preko 5 miliona evra. Građani su svako veče aplauzom u 20 časova pružali podršku i zahvalnost lekarima i medicinskim radnicima na prvoj liniji fronta protiv koronavirusa. Oni su rizikovali svoje zdravlje da bi spasili živote svojih sugrađana. Oni su heroji današnjice. MK Group je želela da im oda priznanje na svoj način i omogući zasluženi odmor. Na sreću, malčite se situacija sređuje. Pa sam iskoristila ovaj predah da napunimo baterije za sve ono što nas čeka u budućnosti. Zdravstveni radnici iz Slovenije odmarali su se u hotelu Kempinski palas u Portorožu, dok je za medicinare iz Hrvatske bio obezbeđen odmor u hotelu Kempinski Adriatic u Savudriji. Mi si vidu družine, mi si vidu nobenga razen zaposlenih, pa sodelavcev, a ne, pa tam, kjer si bil. In to je bilo to. Oni nisu spavali uopšte da bismo mi imali miran san. Nažalost, borba sa koronavirusom i dalje traje, a MK Group će i dalje, kao odgovoran lider, biti siguran oslonac društvu.